Otišao bosanac u apoteku, sad kako je ovo korona, grip, ovaj onaj zima tamo vamo. I ode bosanac u apoteku i sad tu gužva. Svi hoće neke antibiotike, neke fervekse, nešto ovo ono. Bosanac stigo na red i žali se prodavačici. E, Bona, ja ne znam šta je ovo, ali ovi vaši kondomi ništa ne valjaju. Sad prodavačica ga pita, a što gospodine, šta je problem? Pa ne valjaju vaši kondomi, ništa, stalno pucaju. I sad iz tog reda, tamo negde, na kraju reda, javlja se Lala. Jeste, jeste, a nekad ispadaju.